Braćo i sestre, 6. maja bit će referendum. Ko je za Srbiju, a ko je za Evropsku uniju? Kandidat SRS-a za gradonačelnika Beograda, Nemanja Šarović, zvanično je započeo kampanju posetom njegovoj svetosti patrijarhu srpskom gospodinu Irineju. Ako želimo jak Beograd, moramo imati jaku Srbiju. Ako želimo jaku Srbiju, moramo imati jaku porodicu. A da bi porodica u Srbiji ponovo bila jaka, moramo reafirmisati sistem vrednosti koji je duboko ukorenjen, genetski ukorenjen u srpskom narodu, a koji je tokom prethodne decenije pod vlašću preevropskih stranaka u velikoj meri urušen. Ujedinjeni regioni Srbije podržat će usvajanje amandmana koji će omogućiti refundiranje PDV-a za kupovinu hrane i opreme za bebe, ali će predložiti i da se na istoj sednici parlamenta aklamacijom usvoji zakon o profesionalizaciji javnih preduzeća, izjavio je poslanik te stranke Vlajko Senić. Smatramo da su se stekli uslovi da svi zajedno pokažemo jasnu političku volju i da u Skupštini zajedno sa usvajanjem zakona koji se tiče PDV-a na bebi opremu sve političke stranke koje su se formalno u kampanji založile za ukidanje partijskih javnih preduzeća zajedno dakle da usvojimo taj zakon i da već u toku same izborne kampanje praktično ispunimo tu našu inicijativu izbornog obećanja. URS predlaže pored ostalog ukidanje upravnih odbora da se stručna kadrovska komisija bavi postavljanjem direktora, a da u preduzećima postoje samo nadzorni odbori. Ovo je prilika da se na rukovodećim mestima nađu stručni ljudi, a ne oni koji su samo članovi neke političke stranke, zaključio je Senić. Jednogodišnjom kampanjom 6 nevladinih organizacija uključilo se u borbu protiv rada na crno i za unapređenje prava radnika. U okviru sajta crnonabelo.com, koji je deo te akcije, građani će moći na jednom mestu da vide preporuke kako da zaštite svoja prava, ali i da iznesu probleme koje imaju na radnom mestu ili u potrazi za poslom. Osim informisanja radnika i podizanja svesti o kršenju prava, biće urađeno i istraživanje efikasnosti rada državnih organa u zaštiti radnih prava, gde je potrebno biće predložene i izmene zakona koji se bave radom. U fokusu naše pažnje biće prevashodna inspekcija rada. Naše očekivanje da one treba da budu mnogo efikasnije i da rade mnogo bolje, da je potrebno mnogo više inspektora nego što i danas ima, da je potrebno mnogo veća institucionalna podrška upravo inspekcijama rada i takođe u našem pažnju bit će prekršajni sudovi koji zapravo treba da postupaju po prijavama inspekcije rada. Akciju će sa $275.000 finansirati Američka agencija za međunarodni razvoj. Projekte koji se bave radnim pravom ta agencija finansirala je u Poljskoj, Mađarskoj i Rusiji, pa i od akcije Crno na belo očekuje da utiče na bolji položaj radnika u Srbiji. Prvo, imat ćemo veću svest o ovom problemu, jer mnogi ljudi kroz ovo prolaze sami, ne udružuju se, niti shvataju to kao veliko pitanje. Nadamo se da ćemo imati bolje razumevanje problema radnika, sa tim ćemo dobiti i moguća rešenja, kako bi Srbija postala bolje mesto za građane, posebno za njene radnike. Prema nekim procenama, oko pola miliona ljudi u Srbiji radi na crno, a na primjer radnici Magnohroma ili Slapa ni posle pravosnažnih sudskih presuda ne mogu do zarađenog novca. Oni su ipak svesni koja prava i na koji način su im povređena.